Ćao svima, ćao, dobro večer, dobrodošli u moj dom u Smederevu trenutno. Zovem se Dragan Adzic, rođen sam u Bihaću 1984. Iz mešovitog sam braka, otac vojno lice, Srbin, majka muslimanka, iako se nikad nije tako izjašnjavalo u to vreme, to nije ni bilo bitno. Prvi razred sam završio u Tuzli, u sedam sekretara s koja sam išao u školu osnovnu. Drugi razred sam prvo polugodište u Bijeljini, a drugo polugodište u Zrenjaninu. Da bi treći razred u Smederevu. Pošto smo se preselili u Smederevu, on je tražio da se prebaci u Kovin, u smislu kasarne, ne bolnice, pošto i tamo ima neki manji aerodrom. Da kažemo, pod starije, pred penziju, da kažemo da ide u manju kasarnu. Pa kao, eto, Smederevo je veći grad, zbog škole naše, posle i srednje škole, ali ja nisam svakako opet doživio ni u Smederevu, u srednju školu da upišem, nego Suboticu sam otišao. Sa svojih 30, sad već 9 godina, sam preživao dva rata i ja mislim 4 države. SFRJ, SRJ, Srbiju i Crnogoru i Srbiju. Previše za jedan život, stvarno. Interesantno je, na primjer, da od 92. kada sam prvi put vidio tenkove u Mahmuta Bušatlije, tada već u Tuzli. On je dobio prekomandu u Tuzlu, 92. smo se tu zatekli i sećam se sa drugarom Mirzom, sam se igrao ispred zgrade i vidjeli smo tenkove i tada, ne znajući za podele bilo kakve vrste, sećam se vojnika koji su nam pokazivali dva prsta. Ja tada nisam znao što to znači, ali mi smo njima kao dva. Eto, igru stice, Mirza je, kao da kažemo, danas on je kao musliman, a ja sam navodno Srbin, iako sam ja po uverenju Jugosloven, jel te? Tako sam i vaspitan. Te 92. bukvalno, doslovno nisam znao šta znači Srbin, šta znači musliman ili Hrvat. Nikad te reči nismo čuli mi u igri, niti od starijih. Da, što se kaže, dete pokupi sve. Misli, roditelj igra se, ne zna on, ali ni tada, znači, nije bilo očigledno te priče. Nismo vaspitani na taj način. Nama je nuđeno, inače, kao mešovit brak, ponuda da idemo u Švedsku, Norvešku, da započnemo novi život. Ali otac je rekao, tamo posle ja sam dao zakletvu za JNA, on je imao i Titovu sliku uvek u stanu. Kaže, dao sam zakletvu, kakav bi ja to čovjek bio kada bi, da kažemo, pogazio zakletvu. I tako da je odlučio da, mada ja smatram da je to možda bila greška, ali tada niko nije to znao šta će to da bude od svega toga. Odlučio je da ostane u JNA i da dođemo, dobije prekomandu za Batajnicu. I sećam se, dok još nije bila ta prekomanda u pitanju, nama nisu hteli da govore deci unapred. Inače, imam brata rođenog, Damira, on je stari 5,5 godina od mene. On je možda i znao bolje situaciju. Dok smo se mi kao deca igrali sa tim džakovima peska, što su stavljene na prozore, podrumske prostorije od zgrada, donete su neki džakovi sa peskom i tada nismo znali bukvalno o čemu se radi. Pa i ti tenkovi, to može da bude i neka vežba. Nije bilo, bar mi kao deca to nismo znali. Ali uglavnom, sećam se jednog trenutka da kao odlazimo i da su mi rekli da nećemo da se vratimo. A rekao, drugari, a braća. Logistika je bila vrlo zaštitnički nastrojena prema nama. Uradili su nam, u stvari možda to nije bilo namenski, nego sticajem okolnosti. Otac je bio angažovan na punjenju tih kargo aviona, da se, kad se povlačila ta vojska, to je, ako se ne varam, zaboravio sam taj aerodrom u Tuzli. Majka je bila sama u stanu i pošto otac nije još bio, da kažem, zbog posla određen da se prekomanduje, dok se ne završi taj posao koji su imali tamo kao vojska Jugoslavije, koja se nameravala da se povlači s tih područja. Nas su poslali kod tetke u Bijeljinu, meni i brate.
Znači, majka ostala u Tuzli, a mi smo kao... I bili smo tamo 6 mjeseci. Znači, tu uradili su nam taj neki prelazni period, jer još dejstva nisu došla do Bjeljine. Iako su vamo već uveliko bila. I tako da mi nismo otišli kao u kamionu sa stvarima, nego kao idemo prvo kod tetke, a onda je u Bjeljinu došao kamion, otac sa vojnim kamionom i stvari u njemu. E, tada sam ja shvatio da mi idemo, da se ne vratimo. Kim su sve te stvari naše s nama. I u Zrenjanin smo otišli. Zbog tih telefona i tih loših vesti koje smo svakodnevno malte ne dobijali, nije moglo više da se sakrinji od nas dece da je taj rat bukti. Iako mi nismo, na primjer, gledali televizor tada u to vrijeme. Imali smo, ali deca nema šta da gledaju televizor, zna se kada gledaju, kad je crtani ili kada je već vrijeme za to. Ali smo tu napetost osjetili. I onda još sljedeća napetost je bila ta kada je teča odveden od tih od strane Arkana i kada je otac nekako dokučio do njih i krenuo da ga kamionom da ga spase sa tom nekom otkupininom u vidu nekih radara, nešto što su oni tražili, ali nije stigao na vreme i to nije mogao sebi nikada oprosti. Voleo bi naravno, ali surova realnost nas je odvela na toliko krajeva da je to teško skupiti. Znači, ova braća iz Dervente su oba dva, od strica su oba dva u Nemačkoj, tamo su ju ženili, deca i škola, deca krenula u školu, znači teško da se vrati ikada. Ja opet u Bosni nemam imanje nikako da bi se vratio. Ovaj brat što je ostao bez noge, on je jedini ostao u Bihaću, da kažemo, tamo gdje je bio. Onda imamo dva brata u Makedoniji, u Štipu, koji su tamo i dan danas. I imam tetku u gradarstvu, ima nas svuda. Ostavilo je to ožiljak, nema... To možete da potvrdi tezu da daleko od očiju je daleko od srca. Ja kada sam na silu odvojen od te šire porodice, te braće drugo koleno, da kažem. Prvo, znači, fizički zbog rata nisam mogao da ih vidim. Prošlo je skoro 10 godina. Da bi posle 10 godina jednostavno... Nije to. On je za mene stranac, mislim... I kada je tako na prvu loptu poslije 10 godina, onda ostane taj gorak ukus i za motivaciju za opet okupljanje. Nema, jednostavno, može se reći da smo uništena generacija. Inače sam vaspitan od oca da čovjek jedno dobro urađeno djelo ne može da poništi jedno loše. Znači, ne može neko kad uradi nešto loše nekome da posle iskupi se tako što će nekome da pomogne. Zato što, tako je meni, ne znam sad zašto, samo mi to rekao da zapamtim, tako reći da nikada ne uradim nikome ništa loše, jer posle neće moći ni 100 dobrih dela da me spase od tog urađenog jednog lošeg. To je bilo ključno da ne spoznam da ne spoznam potrebu da se iskupim uopšte ikad, da nemam potrebu za iskupljivanje. Naravno, učio mi je da Bog ne postoji, tim pre da smo mi u težoj poziciji, zato što vernik može da ode da se ispovedi i da celiva ikonu, ili zavisi kako u kojoj veri situacija, ali da mu se da taj neki oproštaj i da on, jel te, skinu. A mi nemamo taj luksus. Ako pogrešimo, nema nama odnosno okajavanja grehova, nema, imamo ogledalo umjesto ikone. Znači, ne možemo da se operemo, tako da je vrlo bilo bitno da se nikad ne ukaljamo. Tako sam vaspitan, zato nisam ni znao što znači Srbin, što znači Hrvat. Otac kao vojno lice imao kolege svih nacionalnosti i mi deca. Tih vojnih lica smo se na tim skupovima njihovim igrali zajedno, ne znajući ko je ko.
Ja se također sećam da tada, sada znam da su muslimani, ali tada nisam naravno, jeli su svinjetinu, nisu išli u džamiju, nije bilo nikakvih problema. Tako već to su sve bila vojna lica i nisu, njima je bio, Tito je njima bio bok. u svakom slučaju, nisu se opterećavali, uživali su u životu, igrali su utakmice, roštiljali su za 1. maj, za dan vojske, za putovalo se, družilo se. Bilo prelepo jedno vreme, to ću da pamtim kao period blagostanja nedostižnog s ove tačke više. I kada ta sloboda kretanja, uopšte dostojanstvo među narodom, dok šeta ulicom, u konverzacijama između sebe, možda je to varka u mojoj, da kažem, u sećanju, ali ja se sećam da se nije psovalo toliko, bacalo smeće na ulicu. Možda bi znao bolje koliko me je promenilo da sam već bio formirana ličnost, pa, ali pošto sam odrastao uz to, ne znam da li me je promenilo ili me je napravilo ovakvim, a napravilo me da danas ne mogu da podnesem, ne danas, nikada, a ni danas, maltretiranje nekoga ili iznošenje kleveta na nacionalnom, bilo kojem, a pogotovo na nacionalnom. Imao sam skoro i u firmi problem za novu godinu, tačnije, organizovalo se veselje za firmu, svi radnici i kolektiv, ceo, i narodna muzika je bila, to jeste živa muzika, i neko je naručio pesmu od Baje malo knjiđe. Pevali su Lepa naša, ja Bože pravi, tako nešto. Mene je to toliko pogodilo da sam ja, kad se završao pesmama, vikao ua, ua, sram vas bilo, ua, i sve snage mnogo glasnije nego sad. Da je došao jedan lik i kao da se kucne sa mnom. I ja kažem, jesi pevao ovu pesmu prema što se kucnemo? On kaže, čak što je više, ja sam je naručio. Ja kažem, onda se skloni tamo, neću se kucam s tobom, sram te bilo, Baju malu knjiđu, sram te bilo. Rekao, posle svega, posle nebitno, ali njega to pogodilo i nešto je krenuo prstom do matara, uhvatio sam ga za prst i privukao sebi, rekao sam, koliko ti je poginulo familije ili članova porodice u tom ratu? On je rekao, nijedan. I gurno sam ga. Ne može niko danas da mi dokaže da postoji neki razlog za ovo što se dešava već 30 godina u ovim prostorima. Ja sam čak mislio da ova generacija, kada prođe, kada dođe ovi novi mladi koji nisu ni videli ni čuli za rat, da će to jednostavno da ode u zaborav i da će oni da nastave tamo gde smo mi stali pre rata. I zaprepašćen sam kada vidim kako su oni, se već, gde su stigli već da se napune tom mržnjom. Gde je taj momak od 16, 18, 19, 20 godina mogao da stekne toliko mržnju prema tom drugom čoveku? Poenta je da u početku mlad čovek krene ne iz ideologije, nego samo iz potrebe da bude prihvaćeni deo nečega, da prati tu neku ideologiju, ali dok nije ni trepno, ona je već se uvukla pod kožu. Treba slušati starije, ali ne sve starije. Pa makar i vaši, da su vaši roditelji. Mržnja kod čoveka više nanosi štete kod mrzitelja nego kod ovog što ga mrzi. Najbitnije je da istražuju, ako im nešto nije jasno, da ne veruju na prvu bilo kome. Nebitno da li to, da preispituju sve kao što nauka radi. Nauka stalno preispituje svoje pronalaske i eksperimente i nova otkrića, dokazivajući iznova i iznova da li to stvarno ili da li ima, znači, nauka je zasnovana na nepoverenju. Nikad neće otkriti ko je on ako bude pratio bilo koju propagandu. Jedan je život i treba da se, naravno, troši u ljubavi, a ne u mržnji. A mržnja je začarani krug, jednostavno je zarazna bolest, ako se u to uđe, teško se izlazi.